Hoće neko dinar? Nudim dinar. Haha, gde si pošla? Dobar dan i dobrodošli u Floxycraft sezonu 5! Da li ste ljudi bolji? Let's go! Tako ljudi, danas se nalazimo na novoj mapi, znači kompletna nova mapa, nema više ostrova, malih ostrova. Sada se nalazimo na jednom ogromnom ostrovu, znači dimenzije ostrova su 4000 x 2000 blokova i na njemu ćemo graditi grad. Da, taj grad ćemo graditi ovdje, tačno gdje ja stojim, tu će biti početak našeg velikog grada. Počinjemo za 3, 2, 1... Ajde, da ne pojim. Idemo bre! Ema, našao sam novu strukturu. Ali ne sam da idem još, mora da se opravim malo bolje, zato što to su oni linguri mali. Ali ne mogu da idem na njih, imam samo drveni mač. Ja sad pravim pikeks da bi napravio sada kameni pikeks, da se malo upgradeom što pre. Ljudi su već diamonde našli, čisto da se zna ovdje, a mi ništa. Či ja ništa nisam našao. Mi smo malo spori. A dobro, šta sad, ja našli smo strukturu. Ako ništa, sad ću ja da nađem diamonde. 100% ima tamo u strukturi neki diamond. E sad kad bi imao iron jedan da stavim neki shield, nešto. Ima da me zubijaju samo tako. Ovdje lingura. Dobar dan, ima ih, evo ih. Evo su mali linguri. Ovo su mali radnici koji rade na našem gradilištu. Naravno, ovo je custom struktura. Oh my god, gdje sam umro sad? Ne! Dva hita sam bukvalno bio. Ne mogu da verujem. Znaš koliko me lako ubio? Ovo je prva smrt na serveru, Real ima dve već, ja imam jednu. Pa dobro, dugo sam izdržao ljudi. Oh my god, gledaj ga gdje je došao. Alo bre, lingure, beži bre od mene. Morat idem po stvari ljudi, nemam ni jednu stvar kod sebe, srećam pa. On je zaglavio u zemlji, to jest u vodi dok. Ima još jedan, jo, ovo je čekićar, ovo je me ubio. Čekić me i ubio. Gori, umro je. Yes, dropo je 10 floxy coina. Ljudi, sad kad imam 10 floxy coina, sada mogu da otvorim svoju banku i da ubacim te coine na banku i da imam na računu pare. Yes, šta se sve ovdje nalazi? Ovdje imamo novu strukturu, trebalo bi da nađem četku pre nego što ovo lutujem. Ovdje također možda se nađe neki item kada razbijemo i dobio sam diamond. Let's go, dva diamonda sada imam. Ali gledajte sada ovo, kad otvorim banku, mogu da uzem i da prodam ove diamonde, to jest kako ih prodajem, tako ih ubacujem na svoj račun i sada kliknem stanje, imam 510, a počeli smo sa 500, znači sad sam dobio 10 dinara. Mislim, nije dinar, floxy coin, hajde da kažem. Ovih struktura ima jako puno i prilično teško da ih nađete sve, ali ono, evo na primjer, ja ću sada pokušam da nađem, evo je cigla 4, kao što vidite 5 od 16 piše, ima 16 cigli i te kad skupite svih 16, ponavljam, 16 različitih, onda možete da se tradujete i da dobijete neki veoma, veoma cool item. A do tada, samo imam jednu običnu ciglu 4. Da se nadam da neću da je kraftujem s njom, pošto ako je kraftujem nešto s njom, izgubljene za uvijek. E sad, ne bi bilo loše da te nađem, gdje si ti nalaziš? Pa ja sam sad našla još jednu strukturu. Nice, ja ću sad da uzem malo da pecam ribice. Kapiram da je to najbrža hrana. Jo, evo ga opet. Oh my god, ostavi me na miru, pusti me! Imam dva dijamanta, ako ih sad izgubim, to će biti jako loše. Znači, mora da gubim pre nego što mene ubije. Okej. Drugi hit, treći hit, yes, umro je. I sad sam dobio, kao što vidite, više ovih coina, dobio sam čak 17, wow, od jednog malog zombija radnika 17, zbog to, ovo je kao GTA, bukvalno, još jedna struktura, ovo je bukvalno kao GTA. Sad imam cash, razumeš? Kad se setim svoje prve noći u Minecraftu, čoveče, kako je to bilo ludilo. Jesi i ti krila u rupi prve noći? Da. A jesi krila i drugi? Uvijek. Dokle god nisam imala kred bih se krila i čekala da prođe noć. Znači počinje nova sezona Floxy. Ljudi, čuli ste na početku, svašta novo imamo ubačeno. Ono što ste vidjeli u prošloj sezoni nije ništa u poređenju s onim što ćemo imati u ovoj. Znači Wandering Trader će sada moći da vam prodaje crate-ove u kojem ćete naći dekoracijske blokove, iteme i tako dalje. I prilično ih je puno. Kao što i brada rekao na početku, za početak ih imamo 120 komada, a kasnije ćemo vratno imati i još. Inače ljudi, ako uživate u ovoj sezoni, bacite like obavezno i subscribe-ite se na moj kanal da ne propustite sve epizode na Floxycraftu. Okidoki ljudi, sada sam se popio na neko brdašce, tamo se nalaze moje stvari stare, a ovdje se nalazi još jedna struktura, ali bi prvo da pokupim ovaj iron ovdje, nisam ni znao da se, mislim, znao sam se stvar ovako visoko, ali sam to totalno prevideo, uopšte nisam razmišljao o tome, tako da eto, sada bukvalno skupljam prvi iron koji nalazim ovdje i imaćemo ovdje, ja mislim 7 smo skupili do sada, što je sjajno. Ali sljedeći zadatak mi je da preživim nove zombije. Gle, jednom kada budemo stekovani, oni neće predstavljati problem za nas. Ali na početku stvarno su gadni. S obzirom da su ubili i meni i tebe, ne bih rekla da nisu problem. Posle kad budemo imali armor, bit će drugačija priča. A mi imamo pored toga i drowndove, koji su također pojačani. I imamo i
ravađere. Ali dropuju pare, tako da nisu loši. Ovdje je neko lootao već. Emerald, bit ću prvi na serveru koji ima emerald. Ništa, stavljamo brzo u pesnicu da se peče ovaj iron. Treba mi 3 komada da skupim prvi emerald na serveru. Da uradim nešto prvi. Požuri irone, požuri, požuri, speci se. Yes, ispeko se iron, sada konačno mogu da kraftujem iron pickaxe. Idem brzo da ugrabim, ovo čudo. Još jedan emerald na podu. Yeah, prvi emerald na serveru. Evo ga odmah ovdje i drugi. I drugi emerald na serveru, let's go. Hoćemo ovdje i treći, hoćemo i treći. Ma i treći emerald na serveru, ma idemo. Ali najvažnija stvar, ovdje ima jako puno koula. No way, neko je već napravio kuću na spawnu. What? Ko je ovo? Mr. Brother već pravi kuću. Šta se bre ovo dešava ovdje? Gdje si bre Mr. Brother? Brother je konjina. Gdje si konjino? Dok ljudi idu da kopaju, ja ću imat krov nad glavom, razumeš? Svaka čast, a da ti ja kažem nešto. U rance stavljam. Čime ti ovo gradiš? Šta drvenim stvarima? Čime? Sve od drva. Cigla 4 u mojim rukama. Cigla 4 je i u mojim rukama, vat! Imamo isto ciglo! Da, ajde, ajde se igramo jedne igre. Ti, ja ću ostavim ovdje čup. Ti se okreni, ja ću ostavim nešto u njega, samo da im šta. Stavio sam dve stvari, ako pogodiš šta je unutra, dobijaš to od mene. Znači, ali moraš prvo da pogodiš šta se nalazi u čupu. Brate, ja normalno moram da znam neki hint, ne mogu tek tako ono da... Pa, evo ovako, hint, imaš 5 hintova, a hint je tako što uzmeš neku stvar, naprimjer, evo naprimjer, uzet ću nije pickaxe sigurno, ali kao uzmeš pickaxe i probaš da ga staviš, a ako neće, znači nije taj. Imaš 5 stvari da testiraš, imaš 5... Nije leder, ajmo dalje, imaš još 4 pokušaja. Dobro, dobro, realno seed, znaš, ti si sirotin, ti me ne zato. Da li je seed? Nije seed! Dijamant. E, tu si me zeznao. Nije dijamant, bre, šta je bilo? Imaš još 2 pokušaja, pazi šta radiš. E, cigla. Nije. Šta je onda? Nije, imaš još samo 1 pokušaj, ako ne pogodiš... Ostaje meni. Oj brate, nemam, imam foxy coine, brate, šta je unutra bre? A keša znak! Ti, tvoja keša znak, ajde, ajde, molim te. Evo, stavit ću ti, ipak ću ti jedan pokloniti ovdje. Ipak sam ti jedan poklonio. I napisam ti tu da piš, da ovo ja, ovdje ja živim. Ovo je sad moja kuća, pošto ti nisi realno stavio znak ovdje, nisi zauzeo prostor. A molim te, samo pročitaj šta piše na znaku. Na kom znači? Lođe, lođe viš. Ovdje neži. Evo ga, care! Da li će to biti moj prvi care? Neće. Nisi imao dovoljno kostiju. E sad glavna stvar. Treba mi ova kokoška ka... Pero! Yes! Treba mi pero. Čak mi ne treba ni hrana. Možeš da pojedeš svoju drugaricu slobodno. Ja idem dalje. Samo mi jedno pero trebalo da napravi... Epa, Ema. Nakon uspešnog lutovanja mogu ti reći da imam ciglu 5. Ciglu 3 i ciglu 4. Još mi samo fali 13 komada. Koliko ti imaš cigle? 0. Pa zašto te plaćam? Pa ne plaćaš me dovoljno. Ali pazi, ono što ima ovdje jeste ljudi da se ovdje nalaze neki suspicious gravel, u njemu se nalazi jako puno irona i kao što vidite ja već sada mogu da postanem full iron, tako da ću ja sada napravim sebi prvi chestplate, da ne budem više gangsta, pogledajte kak sam gangsta bio sad, a sad sam više chestplater. Imam jedno pitanje za tebe. Reci. Da li bi ti želela da živiš sa mnom ove sezone? Joj. Opanke, zamenio se. Pa voljela bih. Jeeej, ali nećemo da živimo ovdje, ovo je neka custom struktura. Ovdje samo se malo lutujemo, prespavamo i tako dalje. Vidi, šta radi mačka? To je naš ljubimac. Kako se zove? Mica. Ja sam mislio da će se zove Milutin. Nekako mi više deluje kao muška mačka. Mica maca. Imamo i helmet i na kraju da napravimo cipelice. Bam, full iron, let's go! Epe, pošto ti sad moj cimer, mogu ti dati... Malo irona, pa napravi sebi ostatak armora. E pa Ema, konačno smo se naselili, jel' tako? Da. Kako bre da, pa nije ovo naše. Pa ovo je privremeno. To je tvoje? Da. A, nisam znao da je to tvoje, ja sam mislio da smo to našli, okej. Pa slušaj, ne, ja sam stavila... Ne možemo ovdje da živimo. Ovdje je spawn, znači... Ima tu nether portal, bio sam već u netheru, jako je crven. Donao sam inače ove pečurke. Oh yeah. Ali, treba da se naselimo, ljudi. Vreme je da napravimo najbolju moguću bazu. Gde bi mogli da se naselimo? Gde bi smo mogli da živimo? Pazi ovako. Evo je moja ideja. Popremo se ovdje. Tačno ovdje napravimo kuću. Tačno imamo visinu, imamo pogled sa ovako sa strane. Možemo da imamo svašta. Samo prvo je potrebno da malo srušimo ovaj...
ovo neku terensku generaciju, sad ne znam je se ovo samo stvorilo ili kako. I ajmo da prepravimo. Čak i svetla. I čak i svetla imamo, odlično. Ja sam mislio za početak da dole postavimo neke ovakve blokove, malo da izmešamo cobblestone i gravel, čisto da napravimo malo neku teksturicu i onda ćemo posle toga da izgradimo ovaj nešto drugo. Mislim kao drugi blok za vrh kuće. Može, može. E, i mislim da bi zvanično ovo bila naša kuća, ajma. Dobro, čestovi su odlični, ali da li se slažeš da treba stavimo krevete isto? Ja mislim da treba stavimo krevete i ja ću ovdje stavim ovdje. Nice. Mi sad živimo ovdje. Ko je ovdje? Mr. Brothers. Tada, šta se on mota oko naše kuće? Da, ne znam, bukvalno, samo se vrti oko naše kuće ovdje. Stvarno ne znam šta mu smeta. Vidi ga, mota nam se oko kuće, momak. Ej, ovo je naša kuća, čovječe. Skloni se, bre. Vidiš, mali imam problem jer više nema mojih blokova. Kakva šteta. E, inače, dekorisani pot imam ovdje. Ako pogodiš šta sam stavio unutra, dobijaš te unutra. Stavio si mag blok. Ne, vidiš šta sam stavio. Dajmo da si mogla da obiješ. I mislim da ovdje kao šlag na tortu bi trebalo da stavimo jedan... kako sad to da stavim? Da me ne boli. Da stavim ovako prvo trapdoorove. I onda razbijem ovo i stavim dimnjak. Oh yeah, imamo i dimnjak na kući. Doduše još uvijek nemamo krov, ali važno je da imamo sitnice. E, ma vidi šta sam napravio. Ako te mrze se penješ preko drveta, možeš samo se zaletiš ovdje, uđeš u brodić i evo, na spratu se. I gledaj ti sad ovo. Imamo oko kuće okućnicu. Možemo da imamo šta se dešava s polja. Možemo da stavimo neke saksije da zasadimo neko cveće. Ali najvažniju stvar, imamo kuću. A inače od custom stvari koje sam uspio da pronađem, imam trenutno ciglu 3, ciglu 4 i ciglu 5. To su jedine stvari koje imam, ali su prilično retke, tako da bih ih držao sam sa sobom. Ili možda ne bih. Imamo pogled na našu njivicu. Nice! Jel, možda bi bilo bolje da stavimo ih njivu na sprat. E pa ljudi moji, sljedeći korak jeste da napravimo krov naše kućice. I mislim da smo smislili pravu ideju kako da ovo bude najbolji mogući krov. A to je sljedeći način. Koristit ćemo oak i birch stepenice, zato što to nema brader na svojoj donjoj kući. Pa ono, mislim da je naša kuća definitivno bolja od njegove, a i usput like napravio kuću ispod naše. Mislim, WTF, ono, stvarno nema smisla. Znači, like je uspio da napravio kuću ispod naše. Ne znam kako je to stvarno uspio. Mi smo dobro napravili, kao što vidite, Emma je napravila bašticu, tako da imamo sve. Ja sad ovdje pravim finalne stepenice spoljne, a Emma pravi unutrašnje od bircha, tako da uskoro ću imati celu kućicu. I mi za ovdje čak možemo da damo još po jedan blok sa strane, čisto da malo štrči i puče mi. Ali ja više volim ti to sama da reš, kako lepo izlazi ovdje iz kuće, omg. O, nisam ni planirao, čoveče, koliko dobro ispalo. I sad kad već mogu, hajmo da napravimo čak ovdje još nešto. Već imam dovoljno ovog mud brikova, skupio sam ih koliko god hoćeš, tako da sad možemo napravimo gluposti bukvalno. Oj, brother, ajde što je napravio kuću ispod nas, nego mu je tako ružna kuća. I opet samo prilazi nešto, samo zvera gleda nešto. Evo, ovdje sam napravio čak i mini terasicu da možemo da vidimo napolje. Naravno, terasica mora... I ovdje mi je pikak, htio sam sve iteme izgubio. Ali imam 3 diamonda koje ću vešto iskoristiti da napravim moj prvi diamond pikak, ljudi moji, let's go! Široko! Bahatimo se. Je kao da živimo na potkrovlju, ajde. Pa vi živimo na visokoj nozi. I na spratu imamo još jedan špored da grejemo ovaj sprat i također i tu smo spojili na dimnjak. Sve je savršeno, sve je cakom pakom, sve u redu. Ema, da li se tebi dopada naša ova mala kućica koju smo napravili na visini? Jako mi se dopada. I meni, gledaj kako imamo pogled. Cozy. Cozy, veoma cozy. Vidimo pogled na spawn. Gledaj bre, pa imamo bašticu sa strane. Imamo vrata da ne upada voda u kuću od bašte. Imamo ove krevete da spavamo. Možemo da čuvamo stvari u čupu. I eto, kao što vidite ljudi, ovo je najbolja kućica na Floxycraftu u sezoni 5, a tek smo počeli. Ako želite gledati ovaj serijal, subscribeujte se na Zobra kanal i vidimo se ponovo u sljedećoj epizodi. Živi bili i gili gili!